Večeras, pošto je u Vranju već bila promocija mog najnovijog romana Senke Predaka, večeras zapravo pričamo o celoj trilogiji. Pošto sam ja tri knjige napisala o Vranju i o Vranjancima, pošto sam ja iz Vranja, iako dugo već ne živim ovde, večeras pričamo upravo o tome zašto ja toliko volim Vranje i o čemu sam sve pisala u ta tri romana. Tako da, večeras nije klasična promocija, večeras prosto pričamo o celom mom književnom stvaralaštvu, predstavit ću i svoje nove pesme, pošto spremam knjigu poezije i eto, to će biti iznenađenje za moje večerašnje čitaoce i goste, zato što ni oni ne znaju šta sam im spremila, evo vi ste prvi čuli. Tako da ću večeras i njima čitati poeziju. Znate kako se kod nas kaže, ovde mi je semka, znači to je u stvari osnovni povod. Ja gde god idem, ja prvo kažem, ja sam iz Vranja, ja živim u Nišu, ali ja sam iz Vranja. To je verovatno ta neka veza i ljubav mene i Vranja. Osim toga, ja pišem o istinitim događajima, o istinitim ljudima, o ljudima koji su živeli nekada davno, pošto pišem istorijske romane. I nekako meni je inspirativniji taj period, pa sam tako pričala sve te istinite priče koje su došle do mene, ja sam ih uklopila u romane. To nije nimalo jednostavno, moram da vam kažem. Vranjanci uvek prvo pitaju koja je familija u pitanju, pošto su sticajem okolnosti moji junaci svi članovi jedne iste familije. A poenta priče uopšte nije bilo u tome da ja otkrijem koja je familija u pitanju, nego da ispričam priče, to su teške životne priče, o iskušenjima u kojima su se nalazili moji junaci, ali ja sam nekako, pošto sam odavde, tačno sam osjećala i o čemu oni razmišljaju i kako se osjećaju i na šta misle i kakve moralne norme ih koče ili ih guraju napred, pa sam zbog toga pisala o njima. Jedan roman se događa u Vranju koja je još uvek po Turcima, to je istinita i vrlo teška i izazovna životna priča jedne hrabre žene, učene žene. I to bi bila priča o Jevdokiji iz jedne bogate trgovačke porodice, hadžijska ćerka koja je zapravo se našla pred velikim životnim iskušenjima i koja je morala da pokaže da to njeno vaspitanje zapravo igra veliku ulogu u njenom životu. U nekom trenutku je morala da se suprotstavi ocu, što znate da je za to vreme bilo apsolutno onako zapanjujuće. Ali, eto, to je jedna od priča. Drugi roman, Dodir ljubavi, je jedna mučna, teška porodična priča. U stvari sam kroz sve romane želela da ispričam priču o tome da Srbi, ako ne u svakoj, ono, u svakoj drugoj ili trećoj generaciji imaju neki svoj rat. Dodir ljubavi je priča o Prvom i o Drugom svetskom ratu, priča o ocu i sinu, o ocu koji proživljava i Prvi i Drugi svetski rat jer živi u tom periodu i o sinu koji kad kao i otac ima 20 godina dolazi do toga da počinje Drugi svetski rat i da je on takođe suočen sa stradanjem. Zvezda Anđelije Lot je knjiga o njihovoj sestri od strica, o jednoj neverovatnoj ženi iz Vranja koja je rođena u Vranju, završila je u Hollywoodu. To je zaista filmska priča, ona je takođe morala da prođe kroz ratne iskušenja. Poštovana publiko, uvaženi poštovaoci pisane reči, želim vam dobroveče i dobrodošlicu na promociju književnog opusa Beke Mitić-Ristić. Svi vi verovatno jako dobro znate ko je Beka, ali ja volim da se pridržavam onoga kako red nalaže, naravno da kažemo i par biografskih podataka o našoj večerašnjoj gošći. Kao što znate, Beka Mitić-Ristić rođena je u Vranju, ovde je završila osnovnu, nižu muzičku i srednju školu. Uprkos tome što je volela književnost, strane jezike, recitovanje, muziku i glumu, ona je ipak diplomirala ekonomiju. Tokom školovanja u Vranju učestvovala je na brojnim takmičenjima iz različitih oblasti. Svoj grad i region godinama je predstavljala na republičkim takmičenjima recitatora, a njene pesme objavljivane su u zbornicima i omladinskim časopisima. Za pesmu Životinje na prodaju 1988. godine dobila je specijalnu nagradu na konkursu poezije mladih pesnika Socijalističke federativne republike Jugoslavije.
Novinarstvom počinje da se bavi u srednjoj školi, a prvu priliku pružio je Radio Vranje, na kome je skoro dve godine vodila emisiju za mlade. Po odlasku na studije u Niš nastavlja da radi u Radio Nišu, takođe u redakciji omladinskog programa. Na Niškoj televiziji i RTS-u, dopisništvu u Nišu, godinama je radila kao spiker i novinar informativne redakcije. Autor je jednog od najgledanijih političkih talk show programa, Niške televizije pod nazivom Talasanje. Nakon rada na televiziji, dugo je radila u struci kao ekonomista, a već par godina se bavi samo i isključivo pisanjem. Priređuje svoje promocije, gostuje kao urednik ili recenzent romana i knjiga poezija drugih autora, učesnik je književnih kolonija, a i predavač, član je brojnih žirija u niškim institucijama kulture. Pobednik je festivala Preobraženjsko pojenje 2021. godine sa pričom Kasmet na 10. festivalu književnog stvaralaštva na Narodnom govoru, dok je godinu dana ranije osvojila drugu nagradu sa pričom Crvena žena. Beka ove godine slavi jubilej, 10 godina od izlaska njenog prvog romana. U pitanju je dirljiva i uzbudljiva priča o ljubavi, dodir ljubavi. Usledili su zatim Zvezda Anđelije Lot i Senke Predaka. Na ovaj način Beka je zaokružila trilogiju o jednoj vranjskoj porodici. Međutim, večeras ćemo je upoznati ne samo kao romanopisca, već i kao pesnika, odnosno pesnikinju, jer se ona već dugo bavi i pisanjem poezije. Mislim da sve ovo zaslužuje jedan aplauz. Beka, dobroveče. Hvala vama. Dobroveče i dobrodošla u tvoje i naše Vranje. Dobroveče. Sad posle ovakve najave stvarno se osjećam kao gošća, ja se u principu ovde osjećam kao domaća. Za početak stvarno svima želim da se zahvalim što ste došli, puno mi je srce, meni svaki dolazak u Vranje mnogo znači, a posebnu zahvalnost večeras dugujem gospođi Izabeli Savić, gradskoj većnici za kulturu i gospođi Jasmini Veljković, direktorki Kulturno-obrazovnog centra, zato što su me pozvale da budem gost i upriličile ovaj naš susret večerašnji. Ja pozivam pristigle goste da uđu i da sednu. Hvala. Tako da, stvarno, još jednom, hvala vam od srca što ste došli, mnogo mi znači, naročito to što ste došli u ovolikom broju. Večeras ćemo pričati, pošto se vidim da je većina ljudi, znam da je čitala neke od mojih romana, možda i sve, večeras ćemo pričati pomalo o romanima, a malo i o poeziji. Upravo tako. Ja sam malo pre pomenula da si objavljivanjem romana Senke Predaka praktično zaokružila trilogiju o jednoj vranjskoj porodici. Ono što je karakteristično za sva tri romana jeste to da zapravo imaju uporište u istinitim ličnostima i događajima. Takođe, zanimljiva je činjenica da je treći roman u stvari početak priče o toj istoj porodici. Kako se to desilo? Ajde da to malo pojasnimo čitaocima. To je zanimljiva priča i to me svi pitaju, ali ja stvarno još uvek nemam odgovor na to pitanje. Zašto? Zato što ja jesam zaokružila Senkama Predaka trilogiju o jednoj vranjskoj porodici, međutim, kad sam počela da pišem Dodir ljubavi, ja zaista nisam imala uopšte u vidu da ću pisati trilogiju. Prosto, Dodir ljubavi je inspirisan jednim odlaskom na krv i mojom spoznajom da u tom trenutku, kad smo suprug i ja bili na krvu, to je 2006. recimo, u Srbiji se još uvek ništa nije pričalo, zapravo nije se tako mnogo pričalo o Prvom svetskom ratu i o žrtvama Prvog svetskog rata. Ja, s obzirom na to da sam potomak jednog Solunca, mi smo otišli tamo i prvo smo otišli na Vido. Ja sam, svi koji ste bili na Vidu, znate sada o čemu pričam, tamo je potpuno specifična atmosfera, a ja sam stajala na mestu na kome je možda nekad stajao moj pradeda i toga sam postala svesna tek tamo, gde na 40 stepeni ja osjećam jezu, gledam u grad krv
i u Ostrvo, zeleno preko puta, 10 minuta je potrebno čamcem doći do vida i razmišljam o tome kako su na tom ostrvu koga su sami Grci krfljani zvali ostrvo zmija, koja je jedan živi kamenjar, nema ništa tamo osim te poljske priručne bolnice, i razmišljam o tome o čemu li su razmišljali ti ljudi koji su prošli albansku Golgotu, prošli onu zimu, onaj sneg, one sve nedaće, vašljivi, gladni, bolesni, iscrpljeni, pa išli na trijažu u francusku bolnicu, pa ih možda gledao doktor iz Niške bolnice i onda ih smestio na Vido, što je u prevodu značilo osudu na smrt, zato što su na Vidu završavali samo oni za koje se procenilo da neće preživjeti. Ja razmišljam o svemu tome, verujte mi, grlo mi se steglo, suze mi oči, a dan je zaista julski dan, preko 40 stepeni. Ja sam osetila tamo ono more jonsko plavo, gde je plava grobnica, ispred je ona ploča sa stihovima Milutina Bojića, koji je i sam završio u toj plavoj grobnici. Ja sam osetila prosto stid i dala sam u sebi nemo obećanje našim precima koji leže na dnu tog Jonskog mora, da ću ja učiniti sve što mogu ja, da se njihova žrtva ne zaboravi, jer, ponavljam, tih godina pre obeležavanja početka Velikog rata, verujte mi, pošto sam ja radila istraživanje za taj period, skoro da niko nije pričao o tome. To se pominjalo samo o jubileju i to je jedna vest ili Kajron prođe na televiziji i to je to. Znači, dodir ljubavi je u stvari priča, jedna teška ratna priča, o istinita priča o jednoj vranjskoj porodici, o jednom vranjskom borcu koji je imao, bio je sin jedinac i kad je krenuo u Prvi svetski rat preko prokletija, otac ga je poslao sa svojim, sa slugom, znači, poveravajući Stevi, tako se zvao sluga, svoje najveće blago, sina jedinca. I ja sam znači, kad sam čula tu priču, ja sam stvarno bila onako u nekako u blagom šoku. Tek tad sam u stvari počela da razmišljam šta se u stvari sve desilo tim ljudima. Međutim, svi znamo da smo učili iz istorije, pošto smo ovde negde svi generacijski više ili manje blizu, jer mislim učili smo istu istoriju, znate da smo o tome učili možda jednu lekciju u školi i to onako ovlaš. A onda sam čula priču o njegovom sinu, znači moj junak je preživeo prokletije i vratio se, probio Solonski front i vratio se kao pobednik. I onda 20 godina kasnije, gle čuda, u Srbiji počinje novi rat. A njegov sin, najstariji, opet ima 20 godina kao što je imao njegov otac kad je počeo Prvi svetski rat, a njegov otac je sada suočen po drugi put u svom životu sa svetskim ratom koji mora da ode. U stvari sam htela da ispričam priču, pričajući priču o životu oca i sina. Htela sam da kažem kako smo mi nekako zemlja na vetrometini i kako naša svaka, ako ne svaka druga, ono svaka treća generacija ima neki svoj rat. I u stvari, ja sam tek pišući knjigu o tome shvatila tu istinu. I tako je počelo. Znači, ja sam vam sad ispričala kako sam ja uopšte počela da pišem. Ni na kraj pameti mi nije bilo da će se ta priča u stvari razgranati. Vanja i ja smo zajedno radile prvu promociju tog romana na danima Vranja 2. ili 3. septembra 2012. godine. Kod meni je to još uvek Pašin konak, kod muzeja, ispred muzeja. I verujte, ja u tom trenutku, znači tih dana dok spremamo promociju i stojimo tamo, ja u stvari čujem priču o jednoj ženi, istinitu priču o jednoj ženi koja je iz Vranja, koja je imala tako karakterističan i specifičan život, da me bukvalno zaokupila priča dok sam još razmišljala o tome, znate, prva promocija treba da pričam o prvom romanu, a ja sam već razmišljala o toj ženi kako moram da saznam šta se sa njom desilo.
pošto sam ja posle te promocije otišla za Niš, zamolila sam mamu da ide i da se raspita sve što može da sazna o toj ženi. Za mene je najveće iznenađenje bilo kad sam čula da je to zapravo sestra od strica junaka iz mog prvog romana. Dakle, ja tu priču nisam tražila, ta priča je našla mene. Mama je otišla do jedne njene rođake i ispričala mi priču o njoj, ali to je, znate, desetak rečenica, mislim, ono, osnovne stvari. Iz tih desetak rečenica, neki ključni događaj u njenom životu, nastao je roman, sad ja ne vidim gde je, evo ga ovde, Zvezda Anđelije Lot. Znači, to je priča o toj Vranjanki koja je prešla, mislim, stvarno je imala fantastičan život, znači, iz Vranja preko Leskovca, preko Niša, pa onda drugi svetski rat, pa onda bežanja, pa Priština, pa Bari, pa Drač, pa Bari u Italiji, pa se vratili u Niš, pa se vraćali u Italiju, pa Rim, pa na kraju Amerika. Na kraju je završila u Los Angelesu kao holivudska kostimografkinja. I to je za mene toliko fascinantna priča bila, naravno. Da sam... glasnije, da budeš... glasnije. Kažite ako me ne čujete, vratit ću, ponovit ću šta sam rekla. Znači, za mene je to bila toliko fascinantna priča, da uopšte nisam imala sumnju da ću o tome napisati ceo roman, koji vidite ima skoro 400 strana. I dok sam razmišljala o temi svog sledećeg romana, dakle, Zvezda Anđelije Lot je izašla u novembru 2015. godine, ja sam nekako, nijednu priču nisam čula, ništa me nije inspirisalo i bila sam baš u razmišljanju, prvi put u razmišljanju o čemu da pišem, dok jedne noći nisam usnila jedan vrlo čudan san koji me uznemirio. Pozvala sam mamu, naravno, da je pitam da li može da mi kaže šta to znači, kako ona tumači taj san, kao što pretpostavljam da sve radimo. Koja je u prilici da pozove majku, i onda mi ona u stvari kao tumačenje tog sna ispriča jednu našu porodičnu priču o jednoj mojoj pračukun babi, pošto je mama bila glavni arhivar porodičnih priča i sa tatine i sa njene strane. Ja sam odrastala uz epske junake i tako dalje. I volela sam zaista, uvek sam volela te priče. I onda mi mama ispriča tu priču. Ja u stvari shvatim da je to priča koja je sledeća na redu za pričanje. Da, ali ta priča, pošto je reč o pračukun babi, znači radnja se dešava 160 godina unazad, ja u stvari shvatim da ću sada otići, mislim, a da je u pitanju... sad, otkriću mnogo ako kažem, ali dobro, znam da je dosta ljudi ovde čitalo, to je u stvari, sada bi se moderno reklo pretkinja, premda sam ja protiv toga, mojih junaka iz Dodira i Anđe, znači to je žena iz iste familije. I ja onda krenem da pišem priču o njoj, iako sam se vratila 160 godina unazad, ali zapravo ta priča je početak onoga o čemu sam pisala u Dodiru, kasnije u Anđi, i naravno da se u Senkama predaka, pošto je to kraj trilogije, pojavljuju i potomci junaka iz romana Dodir ljubavi i Zvezda Anđelije Lot. Tako da je ta priča malo onako zbrkana, ali ja stvarno nisam znala da ću pisati trilogiju, to je pod jedan, a pod dva dešava mi se nešto vrlo zanimljivo, pošto sam romane pisala tim redosledom. Oni koji su kupili prvo čitali Dodir, pa čitali Anđu, znači onim redom kojim sam ih pisala, sada kada preporučuju nekome da čita, kaže, a kreni od Dodira, to je prvi roman. Ja kažem, ljudi, Senke predaka su u stvari prvi roman po vremenu dešavanja i po radnji, ali ljudi koji su čitali, koji su već vezani za junake iz Dodira ljubavi i za Anđu, preporučuju tim redom. Znači, nije važno kojim redom čitate, to hoću da vam kažem, svaka priča je za sebe, povezane su samo utoliko što su junaci svi
iz iste familije, iz iste porodice, naravno, ta se porodica proširila, pa su to potomci sada već različitih prezimena iz različitih familija, ali eto, to bi bila uglavnom priča o tome zbog čega je poslednji roman zapravo prvi roman. Zapravo prvi, da. Hvala. Beka, sva tri romana predstavljaju zaista ozbiljne porodične sage i kao light motiv provlači se nesrećna ljubav. Meni se, bar je to moj utisak čitajući sve tri priče, da su u svim romanima glavni junaci zapravo žene, one su heroine tvojih dela. Da li grešim ili sam možda ispravno pročitala sve ovo? Ja se ne bih složila sa tobom, a evo ima ovde u publici ko znam da je čitao, pa ćemo pitati i njih posle da li se slažu. Zapravo, nisi ti pogrešila, nego ja, pošto sam ja pisac, ja to ne vidim baš tako. Zato što sam ja i svi moji muški junaci, a ja sam i svi moji ženski junaci, odnosno junakinje. Dakle, rekla sam vam, dodir ljubavi, ja sam zapravo jedna vrlo hrabra žena, moram to ovako neskromno da kažem, zato što je, znate, u književnosti nije baš toliko čest slučaj da žena, pisac, uzme da piše iz muškog roda, a ja sam to uradila upravo u svom prvom romanu. Dakle, ja smatram da sam hrabra, neću više ništa drugo reći. Da li to znači da dobro poznaješ mušku psihu i muškarce ili... Pa, nadam se da da. Ali za junake sam izabrala, znači, muškarce. I to uopšte nije jednostavno, verujte mi, bez obzira na to što se vi se međusobno poznajemo, uopšte nije jednostavno kad treba kao žena, nežna, istančanih osjećanja, da uđete u muško telo i u muški način razmišljanja, pritom su u pitanju ratnici, a pritom su u pitanju ljudi koji su živeli pre 100 godina. Dakle, norme su bile potpuno drugačije u tom trenutku. Sa druge strane, u Zvezdi Anđelije Lot je galerija muških likova, počev od porodice Anđeline, znači od jednog vrlo onako zahtevnog oca, strogog, pa braće, pa sad tu je Jevrejin u koga se zaljubljuje, što je za ono doba bilo... Na nivou incidenta, najblaže rečeno, pa zamislite sad, zaljubila se u Jevrejina i počinje drugi svetski rat, predstavu nisu imali šta će se dogoditi, a pritom je to jevrejska zajednica u Nišu koja je stvarno mnogo stradala. Ja vas neću gušiti sada istorijskim podacima, premda vladam njima, ali ću vam reći samo jedan podatak koji je mene lično zapanjio. U Nišu je pre drugi svetski rat živela jevrejska zajednica, sefardska isključivo, 1342. Toliko je bilo po nekom popisu, ne sećam se tačno iz koje godine. Da li znate koliko je ljudi preživelo drugi svetski rat u Nišu? Pošto znate da smo u Nišu imali logor, znate tu celu tu priču, znate proboj 12. februar, podatak je četvoro. Znači, to znači da je cela ta zajednica skoro apsolutno izbrisana. Dakle, da se vratim na priču, znači, to su muškarci, junaci iz Zvezde Anđelije Lot. A onda dolazimo do priče o Jevdoki, pričamo o senkama predaka. Jevdoki je nosilac priče kao žena, ali tek tu imam galeriju likova, pošto taj roman zaista ima najviše likova. Znači, tu je jedan strog patrijarhalan otac, Hadži Bogdan, pa su tu braća, ima petoricu braće, pa se tu pojavljuju i muslimani, neću otkrivati mnogo, pa znači i hrišćani, i muslimani, i zajednički život, i sve ono što je... činilo taj suživot i dobre stvari i loše stvari, a sve to ide kroz karakterizaciju tih nekih njene braće i tih nekih muških junaka,
Znači, ne bih se baš složila da, je, da su to samo heroine. Heroine su u kom smislu? Ja, u stvari, volim da pišem izazovne priče, životne. Znači, mene inspiriše ono što život pred nas postavlja kao izazove, a moje junakinje su žene koje se bore za sebe i za svoj život, bez obzira na to u kom periodu žive. Dakle, na jedan način se za sebe i za svoja prava borila i Jevdokija koja je živela od današnjeg dana 160 godina unazad u, znači, jednoj kasabi o kojoj smo svi čitali kod Bore, znači u Vranju pod Turcima. Na drugi način se borila Anđelija sa ovom pričom o kojoj sam malo pre započela, a na treći način su se borile žene koje su se zaljubile u moje srpske junake, u srpske vojnike, znate tu priču da su Krfljani sa ponosom udavali svoje ćerke za naše junake, vojnike, ratnike srpske. Znači, naravno da imam i tamo žene, ali to je nekako, ja sam se trudila da to bude... Da postoji ravnoteža. Da postoji ravnoteža i da dam priču iz ženskog i iz muškog ugla, što je za pisca stvarno veliki izazov. Imamo još jednog pisca ovde u publici u prvom redu, on će potvrditi to, naravno. Iako se ništa nismo dogovarali, ali potvrdit će to, sigurna sam. Dakle, nisam baš za to da pravimo neku takvu polarizaciju, da li su, samo pišemo ženama ili samo o muškarcima, pišem i o ženama i o muškarcima, vi koji ste čitali znate to. Da. Malo si nas provela kroz roman Dodir ljubavi i kroz njegovu tematiku. Zvezdan Đelije Lot 2015. godine takođe izazvala pažnju, naročito ovde u Vranju i kod Vranjanaca, i tu koristiš takođe dijalekat, ako mogu tako da kažem. Da, da. Ali ono što je meni posebno zanimljivo u ovom romanu, to su opisi Niša, onog vremena pred Drugi svetski rat. To je, junakinja kreće iz Vranje i ide dalje, čuli smo malo pre, završava u Americi. Meni su zanimljivi opisi Niša, zanima me koliko je sve to autentično. Kada to pitam, mislim pre svega na nazive ulica, kafana, delova Korzoa, recimo u jednom trenutku ti kažeš da se jedan deo Korzoa zove Zevzek Korzo, zatim tu su društvena dešavanja koja opisuješ. Zanima me kako si došla do svih tih saznanja, sve to navodiš do tančina u romanu. Kako sam došla, mukotrpnim radom, šta da kažem drugo. Pokazuju mi da budem hrabrija i usudim se da pišem velika dela. Pesme mi dolaze same, a ja više volim da pišem romane. Svaki lik je priča za sebe, a ipak u svakom prepoznajem tebe. Ljubav našu i dane sreće, pomalo suza ili tuge veće. Pesme mi dolaze same, a ja više volim da pišem romane. Jer plove svim stranicama crte tvog lepog lica. Vidim ti oči, čujem smeh, iako znam da je greh sanjati o tebi dok mi junak pati, žudeti za tobom dok nad njim plače mati, sukobiti suze i proleća radost, pisati o smrti, a živeti mladost. U pesmama nema dovoljne dužine da iskažem sve što mislima mi mine, da opišem ljubav i drhtaja treptaj, da dočaram miris ili krila leptaj, da izgradim rimu u kojoj te vide, vole kao i ja, žele da ti se svide. Zaljube se u te dok stihovi traju, dok čitaju poemu o dalekom maju, i uprkos tome što pesme mi dolaze same, ja ću uvek više voleti da pišem romane. Dakle, to je odgovor na pitanje. Tako. Kakvoj vrsti poezije reče? Evo, čuli smo jednu od pesama, još ih nisi spakovala ni u jednu zbirku. Nisam, da li je to u planu, koliko pesama već imaš
u fundusu, ako tako mogu da kažem, u nekom folderu tamo. Da, taj fundus broji stotine. Nećemo o tome, ja pišem stvarno još od prošlog veka. Ne znam, ja pišem zapravo i pesme pišem na isti način kao što pišem romane. Inspirišu me istiniti događaji i nešto što preživim ja ili neko meni blizak pa mi ispriča, pa to bude ona iskra koja me u stvari podstakne da pišem. Znači, ne znam ni sama šta bih ti rekla kojoj to vrsti pripada, ali ja sam vam za večeras izabrala evo još tri pesme, vidjet ćete potpuno su različite, pa ćete vi sami proceniti kakve su. Spremam knjigu poezije, pošto zaista toliko dugo pišem, a nisam objavljivala, ja evo vidite, pišem za sebe, volim da pišem pesme, volim više romane, ali ovoga puta će biti, i to mislim da će biti knjiga poezije pre nego što bude novi roman, jer za roman je potrebno vreme, ozbiljno vreme. Pa evo, čućemo jednu pesmu. Te dve pesme. Evo, dve pesme sam vam spremila, potpuno su različite, i za početak, osim, znači, ove, sada idemo na buđenje. Budim se u novom gradu. Sunčevi zraci ostatke mraka kradu, kroz prozor drugi vidici, i ja vidim jasno, kao na slici, ja, mesecima tugom gažena, ustajem sa novim osjećajem sebe, kao ja, pored koje više nema tebe. Dok stojim kraj prozora, nepoznate daljine rađaju u meni nove divljine i plamičci starih vatri se bude. Da me otrgnu tami, silno se trude obamrlosti da me ukradu poput gusara i stvore novu mene veštinom tesara. Boj počinje, a ja na tren stojim nema. Jer lakše je dopustiti nemani da drema, dati joj mrak u kome bitiše od vajkada i ne suprotstavljati joj se baš nikada, jer boli do užasa kad misa okrene da život dalje teče i bez tebe kraj mene. I dok me tuga opet lagano obavija, pruža ruke i umesto tebe u zagrljaj privija, duboko u meni nešto puca. Nastaje lom i znam, popustim li, neću preživeti ovaj brodolom. Da joj uteknem, pogledam u odrazu prozoru, pa presudu brzo prepustim ličnom cenzoru. Po čemu se vidi da sam još razdražljiva, jer sa bolom nisam bila pažljiva. Imam novu boru i za mrvu sam starija. Nije strašno, zaključuje moja maštarija. Na licu mi se, međutim, i nešto novo čita. Težina i zrelost u pogledu izrazita, pa trepnem da oteram taj izdajnički trag, ali on ostaje tu, iako nezvan i nedrag. Sa prigovorima ega bitka je večita, pa zaključim da sam skoro ista, a ipak različita. Odraz u oknu ne nudi utehu, ani smisao, i zaronim da nađem odakle se rodila ta misao. U traganju otkrivam zaboravljenu dualnost. Na klackalici duše igraju se bol i zahvalnost. U tami nedostajanja od jauka sve ječi. Na svetlu moj anđeo strpljivo čeka da me izleči. Buka u trenu staje i sve postaje mi jasno. Oprosti mu, kažem sebi, za oproštaj nikad nije kasno. Osjećaj lakoće preplavljuje me celu. Dođi, kažem okrećući se ka svom anđelu. On me u zagrljaj privije, pa nestane, a sve što me u nemiru držalo, prestane. Konačno osetim spokojstvo i mir. Mir toliko veličanstven da postane mi ceo svemir. Do srži dirnuta za mudrost mi datu, obećavam da ću od sad pažljivije plesati u sonatu, zahvalna što mnome više ne vlada gorčina pelina i što se ovog trena najzad opet osjećam kao celina. Ovde zalepljena,
onda ušivena, pomalo stara ja, pomalo novootkrivena. Dok pogled mi po daljini bludi, u meni se još jedan osjećaj budi, slabašan, ali ipak nagoveštaj snage, zbog koga nepoznate kuće postaju mi drage i čak osjećam i zrnce sreće jer postajem svesna da dolazi proleće. Proleće bez njega, proleti mi misao cinična. Odbacim je odmah da ne postane bezgranična, odgurnem kao da je psovka uvredljiva i prostačka, jer nova ja radovaće se opet svetu maslačka i pisaće ponovo predivne pesme ljubavne i tuđe poljubce proglasiće za nezaboravne. Iznenada, toplina sunca lice mi oblije i tren radosti zbog toga postaje poput čarolije, jer posle mnogo, mnogo vremena osjećam da sam ja na izgled izgužvana i pomalo isprana, ponovo ja, sama i nesavršena, ali opet svoja. Hoćemo. Evo, otkrili smo i novu Beku i za sam kraj, ako se slažete, jeste da su pesme ovako malo podugačke, mogu da kažem. Zato više volim da pišem romane, shvatili ste. Da, da čujemo još jednu pesmu i polako privedemo ovo druženje kraj. Ja sam spremila još jednu, ali zaista odužile smo, a i meni je hladno, pa ću vam pročitati samo još jednu. Pesma je po istinitom događaju. Kako bi drugačije? Pesma se zove Mili moj. Poziv na ulici, ja sam stala zarad glasa što je došao iz zaborava. Okrenula se i zatečena ućutala kada sam te u daljini ugledala. Dok ideš ka meni, obuzimaju me osjećanja. U tragovima se bude ona davna i uzburkavaju mi lepa sećanja ispod kojih promiču i ona tamna. Ali više od svega osjećam tugu zbog onoga što na licu ti čitam. I ruku ti pružam kao starom drugu. Jesi li dobro? Pažljivo te pitam jer život na tvom licu otkriva pijanicu, mili moj. Pogrešne žene i loša vina, noći probdevene sa ko zna kim i gde, godine u društvima koja nisu fina, meni dalek svet kao i naše vreme. Život na tvom licu ističe lutalicu, mili moj. Usamljenika bez doma i postelje meke, bez ručka što samo za njega skuvan je, nesrećnika što bez potrebe preke ne preduzima ništa da promeni sve. Život na tvom licu oslikava skitnicu, mili moj. Čoveka što tumara bez utehe ičije, koji u životu pravac davno izgubio je, u odeći staroj, koja besramno otkriva da o njoj dugo niko brinuo nije. Život na tvom licu ukazuje na tragalicu, mili moj. Muškarca koji još uvek ljubav traži, iako od nje jednom davno pobegao je, koji više snage nema ni da se odvaži da greške svoje naglas priznaje. Život na tvom licu odaje kukavicu, mili moj. Onog koji se pravda da sada kasno je, a duša mu drhti jer zna da lažno je svako opravdanje koje u razumu je, jer srce razum ne priznaje. Ali sjaj u tvom oku potvrđuje sanjalicu, mili moj. Što sada žudi za osmehom mojim i što se na tren nada da je moguće upaliti davni plan pogledom svojim i zgrabiti sreću za godine dolazeće. Drhtim kada šakama obojmiš mi ruku, pa se nagneš da me poljubiš kao nekada pre, jer osjećam žalost, samo žalost veliku, kao prema čoveku koji većinu života proćerdao je. U lutanjima i traganjima što uzaludna su bila,
u greškama koje su skupo koštale. Žalost prema duši koja nije otkrila da je sreća u stvarima koje su besplatne. Posle svega sam tužna što sam te srela. I što bez još jedne iluzije ostajem, jer u mislima si mi bio onaj koga sam volela. Momak koji je nekada imao sve, mili moj. Hvala. Hvala puno. Ovim stihovima, poštovana publiko, završavamo večerašnje druženje. Naravno, sve Bekine romane, ko želi, može večeras da kupi. Naravno, Beka će rado potpisati svaki primerak. Ja vam se zahvaljujem na odvojenom vremenu, u nadi da ćete kući otići zadovoljni i za nijansu bogatiji posle priče o književnosti začinjene ovim emotivnim stihovima. Do sledećeg susreta, naravno, želim vam sve najbolje i zahvaljujemo se Kulturno-obrazovnom centru u Vranju, poznat kao KOC, direktorki Jasmini Veljković, većnici za kulturu Izabeli Savić i pre svega svima vama što ste večeras došli da zajedno uživamo kako u priči o romanima, tako i u ovim divnim Bekinim stihovima. Do nekog sledećeg susreta, želim vam svako dobro. Ja se naravno pridružujem i još jednom mnogo vam hvala što ste došli, ulepšali ste mi veče, ulepšali ste mi jedan tren života. Ja se nadam da tu emociju osjećate i vi i da ćemo svi kući otići bogatiji za, evo, jedno lepo druženje, jedno veče u kome smo pričali o nekim drugim stvarima, ne o svakodnevnim koje život čine. Ali ovakve su stvari ono zbog čega vredi živeti i vredi uživati u životu. Hvala vam još jednom, mnogo mi je drago, pona osob, svakom od vas hvala što ste došli, jer sam se sa svima zagrlila, a to meni mnogo znači.